Slika govedarstva u Srbiji drastično se menja iz godine u godinu. Štale više nisu pune kao nekada, a sve veći broj stočara napušta proizvodnju mleka upravo iz razloga slabe rentabilnosti. Đorđe Čizmaš iz Pančeva desetkovao je svoje stado koje je godinama stvarao i pažljivom selekcijom došao do najboljih grla uvezenih iz Austrije. Danas je slika njegove štale tužna, najbolja grla odlaze dok on samo neke krave zadržava, jer kako kaže, nema srca sve da rasproda. Rentabilnosti nema. Ne da je prepolučen, nego i više pola. Pa uzroci su cene. E sad da ne kažete da mi seljaci samo kukamo, to znate i vi sami. Krave sam smanjio, prepolutio sam, ima tu još 10-12 krava. 10-12 sam dao na klanje. Cena mleka, ovo je, ne može više da se izdrži. Da, litra obične vode je skuplja od litre mleka. Osnovna cena mleka je 24 dinara. To nam mlekare plaćaju i na tu cenu ne možemo da opstanemo. Do kvalitetnog stada teško se dolazi, potrebno je dosta vremena, ljubavi i ulaganja. Đorđe u ovom trenutku u mlečnom govedarstvu nema nikakvu zaradu. Treba doći do takvih junica, eto sad evo vidite ovo iza mene, to će sad odati na klanje. Ne što ih ne volim, jer ostali smo nas u Pančevu, da kažem, a ne u Pančevu, nego u kompletno stočara. Sad krave ko drži muzare, taj samo mora da ih voli. Ili je lud, ili ih voli. Je, sad ovo je ostalo što ih volimo. Subvencije države dobro dođu svakom stočaru, ali kasne i po godinu dana, što je veliki problem. Uprkos dobrom štalskom proseku ovih simentalki, nema računice u proizvodnji. Da vam kažem, ja imam neki štalski prosek, tu 22-23 litre. Da, to su simentalke i zadovoljno sam sa njima. Da. Mada pojedinačno ima i preko 30. Cijela porodica uključena? Pa jeste, dva sina, ja i žena, svi četvoro, ali evo sada je mlađi sin, kaže, ne vredi ovo više, idemo samo u minus. Doveli smo bikove. Prošlu godinu dali smo 20 komada turnost i sad nisam te ove godine ni da kupim. Dao sam bikove po 170 dinara, to je Bogu bilo plakati. Subvenciju nisam dobio. Još, a ovo su sad ovo što vidite za mene, to je od mojih krava. Subvencije po države što se tiče krava, dobro je, imamo 25.000 po grlu, ovo ono. Samo što kasne po cijelu godinu. Što god dobimo od njih, hvala im je, dobro je to, ali da vam kažem, cijene su jako loše. Da jedan bik sad kaže da su bikovi 2 evra, a pošto je meso u mesari. Znači, svi treba da zarade, samo mi koji proizvodimo tog bika ne trebamo da zaradimo. Ništa. Upitali smo našeg sagovornika kakvi su mu planovi za dalje i da li će farma uopšte opstati. Da vam kažem jednu stvar, ne znam, tačno ste me matirali. Ja teško i prodajem te krave, imao sam nešto crno hološtena, crne sam prodao sve, ostale su te simentalke. Držat ću, ali najverovatnije ostaće jedna samo da je držimo kod kućnog ljubimca. Ovako se ne isplati. Nije krava kriva, krave su dobre sve, ali nije ona kriva kad ne može ona sama sebe da hrani. Umem i ja da prodam tu balu deteline i da je prodam i da ne čistim štalo. Trenutna cena, da kažemo još jednom, po kojoj prodajete litar mleka? Trenutnu cenu mlekara Pančevačka, meni ja dajem pančevačku mlekaru, mleko plaća 24 dinara litru. Eto, to je to, ali eto imam sreću, ne malo to ne bi trebalo ni da kažem, ali prodajem kući domaće mleko, ja prodajem kući ko dođe, kad pomuzem, čim pomuzem, po 50 dinara litru. Kaže, pa što tako jeftino? Pa bolje da dam vama za 50 nego u mlekaru za 24. Sve dok cena jedne litre mleka koju stočari prodaju obližnjim mlekarama bude jeftinija od jedne litre flaširane vode, dotle zarade neće biti. A farmeri će biti primorani da klanicama rasprodaju najkvalitetnija grla stoke. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.